Aqui tinha uma idébil que está na Isóbrica, Isalice. Zatim imamo ove scrunchy tape. Svi ima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ja sam odlučila da se zajedno sa vama pakujem za zimovanje. Ja znam da vi obožavate gledate videe u kojima se ja pakujem za putovanja, za letovanje, zimovanje itd. Tako da sam odlučila da se danas pakujem za zimovanje jer sutra ujutru krećem. A vi sada obavezno lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal, pritisnite zvonce, zapratite me na Instagramu, na TikToku i možemo da počnemo. I evo nas ljudi, pošto ja obožavam kozmetiku, a znam da je obožavaju i sve devojčice, odlučila sam da prvo krenem od kozmetičkog dijela. Dakle, krećemo od nesesera. Ovdje imam 4 nesesera. Prvo imam ovaj provino roze, ovako izgleda, zatim ovaj roze zlatni, srebrni. I ova dva nesesera koja idu u kompletu, jedan je ovaj manji sa flamingom i ovaj veliki sa flamingosima. Ne znam da li će mi sve od ovoga biti potrebno, ali eto, ja ću spakovati za svaki slučaj. I evo da počnemo. Dakle, za početak imam ovaj L'Oreal-ov šampun u crvenoj boji i balzam za kosu u crvenoj boji. Ja sam koristila i zeleni, i narandžasti, i crveni, ali nekako mi je ovaj crveni najomiljeniji. Zatim imamo ovaj Aphrodite gel za tuširanje i mleko posle tuširanja Aphrodite. Mirišu oba na trešnju i savršen je miris. Sljedeća stvar koju nosim jeste ovaj body mist koji miriše predivno. Divno miriše. Nakon toga imam ovaj dezodorant, Nivea, micelarnu vodu i tukere. E, za kosu ću koristiti ovu četku koja izgleda ovako. Ja sam malo glomazna, ali nema veze, staće. Zatim tu su silikonske kapi koje obožavam da koristim za kosu i odlične su. I tu je ovo ogledalce koje je naravno uvek potrebno. Zatim imamo ovu Niveinu kremu. Ovu opisnu kremu za ruke koja prelepo miriše. Pantenol. Zatim imam ova dva labela, inače ovo što se tu je u pozadini je Ronika i Lajna mačke kroz prozor, ali nema veze, neće nam smetati. Ova labela ostavlja providan trag, ovo plavo, a crveno ostavlja crveni trag. Nakon toga imam ova dva laka za nokte, jedan je providan, a drugi je u nekoj metalik roze boji, prelep je. Što se šminke tiče, poneću ovu maskaru. Zatim sjaj za usne, senku za oči, evo da vidite u kojim sve bojama ima, imaju i šljokice unutra, predivna je. Zatim imamo ovu senku za oči koja je u obliku bele čokolade i mnogo mi se sviđa. Ovo je olovka za obrve, zatim eyeliner, još jedna olovka, ovo je korektor. Zatim imamo ove skrenči trakice, vlažne maramice, papirne maramice i ovaj tuperčić. I sada sve to treba da stavimo u neseser. Uzet ću ovaj najveći neseser, evo koliko mesta ima unutra, i u njegu ću staviti ove glomazne stvari. Prvo ću staviti ovaj šampon, zatim balzam, kupu lek za tuširanje, body mist, dezodorant, micelarnu vodu, tukere i četku za kosu. Ja, ljudi, vidite macu kako se izležava dok se ja pakujem. Sve ostalo ću spakovati u ovaj neseser. Dakle, imamo ove kremice, silikonske kapi, ogledalce, kremu za ruke, labela, papir za nokte, maskara za jaje, senke za oči i eyeliner i olovke.
Pošto mi je ostao još ovaj neseser, mogla bih da uzmem četkice za šminkanje, da ponesem četkice, samo da vidim koje bi odavde mogla da uzmem. Ajde, mogla bih ovaj komplet roze četkice, da mi se sviđaju. I ljudi, evo ih četkice, ima i debljih i tanjih i za obrve i za lice, njih ću staviti u ovaj neseser. I sada kada smo završili sa šminkom i kozmetikom, sada ću vam pokazati šta ja to nosim za zabavu u slobodno vreme. Dakle, ponijela sam ovu pernicu u kojoj se nalaze olovke i bojice. Zatim tu je ovaj blokčić sa papirima i obeleživačima, to je jedna knjiga koju ću čitati. Zatim dnevnik, planer. I tu je ova fascikla u kojoj se nalaze papiri po kojima ću crtati. Ko me duže prati zna da ja obožavam da crtam, tako da su mi papiri potrebni. E sad, kada sam to spakovala, da vam pokažem šta ću nositi od stvari. Imamo ove dve trenerke, tri para farberki, zatim dukseve, tamo mi je pidžama. A ovdje se nalazi par čizama, papuče za apartman i ovdje imamo helanke i skafandre. Sada ću to sve spakovati u kofer. I sada ću spakovati ove papučice za karton. Ove će izbe spakovati u kesu, a ostaje još donji veš koji ću također spakovati u kesu. Ne znam ljudi da nisam preterala, što mislite da li sam ponela previše stvari obzirom da ostajem 10 dana? Svaki put ponesem više nego što mi je potrebno, da li to radite i vi? Ali ipak bolje je da spakujem više nego što mi je potrebno nego posle kada dođem tamo da žalim za nekim što nisam ponela. Ostalo je još da ponesemo kape, šalove, rukavice, kao i četkicu za zube i kalendant, ali to će poneti moj kape, šalove, rukavice, to će sve poneti zajedno, onako sve koje imamo u kući. Tako da, to ja nemam potrebe da pakujem. I, dragi moji, to bi bilo sve za ovaj video. Sljedeći video će biti video sa zimovanja, tako da pišite mi šta biste želeli da vam snimam tamo. I obavezno lajkujte ovaj video ukoliko vam se dopao. Prijavite se na moj kanal, pritisnite zvonce, zapratite me na Instagramu, na TikToku i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!